Evo drugari, trenutno se nalazimo na međunarodnom aerodromu u Beogradu. Krenuli smo u novu avanturu, u nove putopise koji dolaze iz Afrike, iz Tanzanije, tačnije iz Zanzibara. Idem na proputovanje od 12 dana sa agencijom Manga Trip da vidim novu destinaciju, tako da nadam se da ćete uživati ovim putopisima. Evo, upravo smo sleteli u Zanzibar, neverovatno je toplo, znači, kakva razlika u temperaturi, prosto neverovatno, ali delo je prelepo. Evo drugari, sleteli smo na internacionalni aerodrom u Zanzibaru i posle 15 sati leta generalno svi smo premoreni, ali je tu prelepo vreme, znači već ima negde oko 30 stepeni i jedva čekamo da stignemo do hotela, malo odmorimo i onda da vidimo u suštini plaže i sam centar grada. Sve o svemu, uživajte u ostatku klipova, mi idemo da uzmemo kafu.
Evo, smestili smo se u hotel koji je napravljen u arapskom stilu i detalji koji se nalaze u samoj sobi i u samom hotelu su prosto prelepi. Tako da idemo sada da obiđemo malo centar grada, da se upoznamo sa samim lokalitetom i da razmenimo novac. Tako da uživajte u nastavku klipa, a ja idem sada da se utuširam napokon i da se malo odmorim. Posle kraćeg odmora u hotelu, sturio sam se dole na plažu, morao sam da se okupam, jednostavno previše sam sad već željan bio mora. Inače, pesak tu je fantastičan, onako pepelast, malo zna da bude iritantan zato što uđe svugde, ali generalno struktura peska je stvarno jako lepa i izuzetno je bogato more, stalno se izbacuju školjke i mali korali, tako da verujem, kako sam čuo od vodiča, da su drugi delovi ovog ostrva mnogo interesantniji i lepši. Ova gradska plaža generalno je mesto gde dolaze ovako brodovi koji vode na izlete i u pozadini se vidi velika luka gde dolaze ovi teretni brodovi. Sve u svemu, ostavimo tu još par sati da se okupamo malo i da se isunčamo i onda kasnije idemo u obilazak tog kamenog grada, odnosno Stone Towna, koji je u suštini glavni deo za turiste u samom Zanzibaru. Inače, sam Stone Town i ove ulice su dosta, da kažem, zapuštene. Ima par zgrada koje su renovirane, ali većinom mahom su onako u ruglu i neke od njih su srušene. Kao što možete vidjeti, znači, totalno se sravnjuju sa zemljom da bi se oslobodio sam prostor za izgradnju novih, ali većina njih čeka jedno ozbiljno renoviranje ako ikad do toga dođe. Inače, sam Stone Town je pod zaštitom UNESCO i on je u suštini i centar gde se skupljaju turisti, tako da ovde nemate problema kad šetate, niko vas, da kažemo, ne zaustavlja, niko vas ne zapitkuje, možda nekad neko dobaci neku šalu ili neki pozdrav, ali u suštini generalno je bezbedno. Meni se najviše sviđaju ova vrata i generalno okviri oko njih, taj je to rezbareno drvo, mislim da su to najlepši detalji ovih palata koje se tu nalaze.
Prolazeći kroz ove ulice suvenira možete da vidite dosta ovog naroda Masaja koji ima te posebne afričke odore i jako interesantno izgledaju. Inače, svi suveniri su izuzetno skupi, pogotovo kada se nude nama belcima, ali naravno cenkanje je obavezno, tako da možete da spustite cene. Inače, stvarno je šareno, lepo i nekako bezbedno, mada na svakom ćošku vas hvataju za ruku da kupite nešto u njihovoj suvernici, tako da zna da bude možda malo naporno. Prolazeći kroz centar Stone Towna možete primetiti da ima jako puno malih džamija koje nemaju minareta, ali služe kao bogomolje gde lokalno stanovništvo se naravno izuva pre nego što uđe i ženama je zabranjen ulazak u džamije. Dosta je patrijarhalan sistem tu zastupljen i to se primeti bukvalno po njihovom ponašanju i ne znam, lepo je, ali čudno. Inače, tako zna da bude malo oblačno, malo sunce, ali kada sunce ugreje, znači toliko prži da svi smo, evo, već prvog dana izgoreli i prosto neverovatno koliko je toplo. Na svega 6 stepeni smo ispod ekvatora i znatna je razlika. Tako ako budete dolazili kada su naši zimski meseci, pripremite se na izuzetno velike temperature. Iza mene se nalazi stara Sultanova palata koja je jedan od starijih spomenika kulture u Zanzibaru. Međutim, i dalje ona ovako u dosta zapuštenom stilu, tako da se ne ulazi unutra. Ali delo je fantastično. Inače, kada je Zanzibar bio na vrhuncu svoje moći, on je bio glavna trgovačka luka za ovaj deo istočne Afrike. Tako da tu prvenstveno se nalaze arapski stilovi arhitekture mešani sa azijskim, tipa poput Hindu stilovima i naravno ima uticaje današnje centralne Afrike. Ovo veliko zdanje iza mene se naziva Kuća čudesa, inače zgrada u kojoj se nalazio prvi lift u Zanzibaru i takođe prva zgrada u kojoj je došla struja. Tako da ona je danas ostala zapamćena, kažem, kao palata čuda i danas je jedan od kulturno-istorijskih spomenika u Zanzibaru. Delo je fantastično. Iza mene ovaj objekat koji vidite je stari portugalsko utvrđenje vojno koje je služilo za odbranu grada. Inače, to je isto takođe jedan od lepših spomenika kulture u koji ću gledati da uđem kasnije. Inače, s polja deluje stvarno kao iz 1001 noći, bajkovito.